Tajvon bi Parlov morao da bokse taktički na distanci, naročito prvu rundu, dakle u svom stilu onako kao, evo Parlova na ringu, onako kao što je boksao protiv Zaksea, dugorukog Zaksea, a da tek onda u nastavku borbe, kada zahvaljujući svojoj kondiciji može da forsira oštriji tempo, onda bi mogao da razvije borbu sa Karatajevom, kome kondicija nije do sad, bar do ovog takmičenja, bila jača strana, jer on je, zahvaljujući svojoj snazi i razornim udarcima, uspevao da većinu svojih borbi reši već u prvoj rundi. Dakle, izuzetna opreznost je potrebna u ovoj prvoj rundi, a posle bi već mogla da se sprovodi druga taktika. Međutim, ja se nadam da je Parlov, koji je ne samo iskusan, nego i bokser koji se odlikuje inteligencijom, već pripremio odgovarajuću taktiku. Sudija Wolf zahteva da se nešto udalji. Tamo je nešto bilo pre ringa. Ni kod jednog sekundanta, ni kod sovjetskog, ni kod našeg. Tamo u neutralnom uglu. Za sad, taktički, vrlo mudro. I da li je to opet arkada? Dva minuta borbe u prvoj rundi i da li je to arkada Karatajeva? Sudija Wolf, da, to je povreda arkade, međutim sudija Wolf će se izgleda odlučiti da pita lekara. Nova povreda arkade Karatajeva, samo dva minuta borbe u prvoj rundi, 2 minuta i 10 sekundi, ne znam tačno vreme, zbog toga što je sudija Wolf intervenisao, da vidimo da li je to bila neka stara povreda. Šta će reći lekar? Očekivala se izvanredna, žestoka borba dvojice protivnika. Da li će se opet to završiti sa povredom arkade? Nije bilo nikakvih kontakta, da tako kažem, telo uz telo. Lekar je dozvolio da se borba nastavi. Mora da je to bila neka stara povreda arkade. Evo, pogledajte. 50 i nekoliko sekundi do kraja prve runde. I kraj prve runde, mogu da kažem da je Mate Parlov boksovao zaista izvanredno. Za udžbenike, tako treba boksovati,
levom rukom je štitio lice, a desnom je zaustavljao svaki atak Karatajeva, dekoncentrisao ga, direktivno ga je odbio od sebe, onda spremao teren da zada udarac levom rukom. Nisam video ni jedan moment da su oni došli u situaciju da dođe do udarca glavom, da dođe do nepropisnog udarca laktom, da dođe do udarca unutrašnjom stranom šnirača rukavice da bi moglo da dođe do ovakve povrede Arkade Karatajeva. Verovatno je to povreda iz ranijih mečeva i jedan udarac je pogodio Karatajeva tako da je povredio staru ranu. Ja ne znam, nalazim se ovde u studiju i pratim borbu isto kao i vi na ekranu. Vidjet ćemo, izgleda da je povreda ipak blaža i da borba može da se nastavi. U ostalom, lekar je tako odlučio. Druga runda. Jedan izvanredan udarac Parlova, međutim Karatajev je izuzetno snažan. Uvek prvi, vidite, uvek prvi. Još jedna intervencija sudije Wolfa, to je minut i 20 sekundi borbe u drugoj rundi. Ovog puta samo Wolf interveniše, nije konsultovao lekara. Petnaest sekundi je trajao ovaj prekid. To je bio jedan opasan trenutak, još minut do kraja druge runde. Tek prvi klinč. Sada već češće obojica u klinču. Još jedna konsultacija sa lekarom. Da vidimo šta će reći lekar. Međutim, moram da kažem da do sad u ovih proteklih 5 minuta i 40 sekundi borbe Parlov nije načinio ni jednu grešku. To je zaista profesorski bio boks. Čini mi se da je to prekid, borba je prekinuta. Bez obzira na ovu povredu Karatajeva, Parlov je dokazao da je za klasu bolji. Ni jedna greška. Uvek pre Karatajeva je zadao udarac desnom rukom, zaustavio protivnika na distanci, onda pronašao prazno mesto da plasira udarac levom rukom. Čini mi se čak da je jednom ili dva puta uspeo da uzdrma Karatajeva i evo Mate Parlov koji je posle Miroslava Cerera poslednjih godina pravi njegov naslednik, najbolji naš sportist, zabeležio je još jedan trijumf posle osvajanja zlatnih medalja na evropskim šampionatima i zlatne medalje na olimpijskim igrama, još jedan trijumf Mate Parlova, mladog Puljanina koji je
pored savjesnog treninga, pored svih ovih trofeja koje je skupio, pored 8 titula prvaka države, 5 titula prvaka Balkana, 2 titule prvaka Evrope, srebrne medalje na prvenstvu Evrope, zlatne medalje na omladinskom prvenstvu Evrope, evo dodao svojoj riznici trofeja, svom Đerdanu trofeja, dodao je još jedan najveći dosad trofej, titulu prvaka sveta. Polazeći na prvenstvo u Havanu, on je rekao: za mene postoji samo zlatna medalja, to je moj domet, sve ostalo smatrao bih svojim neuspehom. Uspeo je da na ovom trnovitom putu do zlatne medalje savlada omladinskog šampiona, zvaničnog omladinskog trenutno šampiona Rumuna Dafinova, zatim Kubanca Karilju koji je bio bodren od frenetičnih domaćih gledalaca, od 14.000 gledalaca koji su prosto dizali Karilju, koji je 4 puta bio na podu. Zatim je u polufinalu savladao nekadašnjeg omladinskog šampiona i drugoplasiranog sa prvenstva Evrope u Madridu Zaksija. I evo sada u drugoj rundi u finalu strašnog Karatajeva, kako su ga neki nazivali, zaista veoma dobrog, čvrstog, robusnog sovjetskog asa Olega Karatajeva, ali jednom mudrom, jednom izuzetno veštom taktikom Parlov, koji je inače brži od sovjetskog šampiona, koristio je to svoje preimustvo, koristio je svoje dugačke ruke, desnom rukom zadržavao je protivnika na distanci uvek u trenutku kada je Karatajev spremao se da krene u napad i spremao se da ispali svoj projektil. U tom trenutku ga je zaustavljala desnica Parlova, a onda ga je potpuno dekoncentrisala levica i bacala nazad. U dva, čini mi se, navrata čak ga je ozbiljno uzdrmala i prema tome sa puno razloga možemo biti ponosni na Matu Parlova da je prebrodio još jednu ovako tešku prepreku u ovako žestokom tempu. Posle pauze od godinu dana on je uspeo da savlada četvoricu protivnika i da se opet domogne zlata.